Ja bih želio da u ime rukovodstva partije da vam ponovo i svoje ime da vam čestitam i da vas zamolim da prek sutra na dan izbora pokažemo malo veću aktivnost nego što smo bili do sada. Aktivnost nam je bila, ja sam zadovoljan kako je bila, međutim da vas podsjetim da moramo svi preko naših prijatelja, drugova, roditelja, deke, bake, da izađemo svi na izbore i da glasamo za Socijalističku partiju Srbije. Jer je to jedini zadatak koji imamo sad do kraja nedelje. Drugo, hteo sam da vas pozdravim u ime predsjednika Dačića koji je uvek želeo da dođe u Pirotu, ali imamo tu privilegiju i čast da nas je odabrao kao jednu dobru organizaciju i kako je on rekao na zadnjem sastavu koji smo imali u Beogradu, da veruje u Pirotu i Pirotjance i da očekuje da pobedimo na ovim izborima u Pirotu. U šta sam ubeđen. Hvala vam lepo.